U kući nema ni malo uopšte alkohola. Nema, to je čudo jedno ove godine. Na prvoj farmi je bilo puno bolje, a na ovoj nikako nešto ne ide i slabo šove izvodimo i sve i nisam, pravo da vi kažem, zadovoljan. Mi smo došli ovde da napravimo pare za svije, i za nas i za svije, i za kompaniju, nego vidim nešto ne idu dobro šovu i tako, jer nemamo volje. Da ima alkohola bio bi najbolji biznis, vrlo, 1000 puta bolje bi bilo. Jer ja to znam po prvi put isto kad sam bio ovde. I nema alkohola uopšte, to mi od prvoga dana nemamo alkohola, samo imamo alkohol kad imamo ovu žurku. Mislim da je u kući kao ima alkohola, ponekad mi donesu, znaš, ono pomalo samo. A nije to rijetko, nego kao svaki dan pomalo mi samo dadnu i to. Svijema kao treba alkohola, ja ne znam sada ko to krije i ko to ne pratim to, niti me interesuje. I da znam, nije mi ništa korisno, jer ne možemo da se svađamo sad u vezi alkohola. A kad bi, recimo, ja imao alkohola, dao bi svakome ko će da popije malo. Izgleda Niki krije, gazda što je, zato što mi je on donosio stalno pomalo kao piće i to samo može da bude onda to krije.